Da, čim padne temperatura na trpezi, nam budu obavezni gibanica i pečenje. Tu su i mastan sir, pogače, ukratko, jaka kalorična hrana. Sve to nas, sad možemo kažemo, lepo greje i daje nam snagu, a kilogrami se za to vreme gomilaju. Da, mozak dobija signal da je hladno, uključuje funkciju preživljavanja i šalje naredbu telu da se brzo zagreje. Da li hranom zaista najbrže postižemo termoregulaciju? To pitamo našeg uvaženog profesora gastroenterologa dr. Vojislava Perišića. Dobro jutro, dobrodošli profesore. Dobro jutro. Ja prvo da vam kažem, ovo je iz Bosne. Vanilice, da se počastite vi i vi ste ljudi. Jeste. Doneli ste nam vanilice, vaša supruga, naša koleginica spremila i hvala joj mnogo i veliki pozdrav za nju. Uz neskafu da to kvickate. Pijemo tursku, ali može i uz tursku. Stvarno? Pa da. Da, domaća. Pa to ste nas vi naučili da treba do duše po vašem mišljenju 12 kafa dnevno. Marijana i ja popijemo jednu do dve, ali dovoljno to. Ovo pa više tu dobro dozirane. Pa da. Nego recite vi meni, je li ovo goj kad smo mi već kod... Ima malo masti. Ima malo masti. Pa najlepše su kad ima mast. Da, kažu najlepše su kad ima. A, vi ste Marijana. One se topile. Ovo je lepo uz kafu. Nije rano za vanilice. Svi koji nas gledaju koji... Nije rano. Moja teka Kata iz Hrenskog sela Bukovca. Ma, hajte, molim vas. Fenomenalno su. Veliki pozdrav gospođi Zindović. Ona se ne preziva Perišić, ili tako? Ne. To je od devojaštva. Pamti svoje crnogorske korene. Mnogo je hvala na ovome. Recite vi nama... Dobro, ponje iznad Mojkovca. Kad se ponje ka Šavniku. Dobro, eto toliko o njenom poreklu. Pa, sigurno. Nego, profesore, zašto mi zimi dobijamo apetit? Pa znate po čega da vam kažem. Naše kalorijske potrebe se povećavaju. I sad to je treba dobro izbalansirati. Dobro izbalansirati koliko ćemo uneti više i da se... hranom ne pregrejemo. Pogotovo što ujutru vi znate da je običajno u Baru Šumadiji da se pije vruća rakija. Pa onda kad... Pa nije to samo u Šumadiji? Pa ja govorim o Šumadiji. Karakteristično je. I onda postoji mogućnost pregrevanja organizma. Sad, pazite, ako se čovjek bavi fizičkim aktivnošću, konkretno kad se govorim o vama i Marijane, vi imate veliku kalorijsku ekspandituru toko prepodneva. Tako da vi može da popustite... I ne morate, ali možete. Vi ste sve to da sagorite. To kažem na kraju. To burn out. A oni koji sede u oficima, oni, boga mi, to ne. Dakle, tu treba izbalansirati sljedeće. Apetit. Kalorijska ekspanzitura znači mnogo nam se troše kalorije. Apsolutno. Da samo preciziramo. Apsolutno. Znači, ta kalorijska ekspanzitura mora biti prilagođena ono čim se izbaviti, a ne ono što vi smatrate da će vam da prija. Kad znamo da nećemo preterati, kad znamo da nam je to potreba, a ne samo zadovoljstvo... Evo da vam kažem ovako. Biću vrlo jednostavno. Postoje dva hormona regulatora apetita. Grelin i leptin. Grelin je hormon koji je vezan za punoću želuca. Znači, ne kolika je ulaz kalorija. Prema tome, ako mi napunimo želuc sa niskokalorijskom hranom, na primjer, ja pojedem ujutro dve mandarine i meni je antru već pun. Tako da sve što dođe je, čini da sam ja, bit ću prezasićen i smanjujem moj jutarnji unos. Znači, u tom smislu mora da se balansira. Ne da napunimo želudac sa jakom hranom, pa onda to sagorevamo ili ne sagorevamo. Bolje to biti sa hranom, što je što kao neglezi, svi da mislite, high fiber food. Dobro, šta to tačno znači? To nije ovo što gledamo u ovim sada pokrivalicama, i gibanica, i nesu, svega. Mandarina. Mandarina, ona je tu idealna, plus toga reguliše stolicu par excellence. Eto, Filip, kao da je znao šta ćete reći, doneo jutro s dve mandarine. I sad pojeduh. Dobro, i plazmu i mleko. Trebalo se, a da donesem četiri? Pa ne, ja ponudim Marijanu, znate kako to ide kod nas u kancelariju? Hoćeš, neće, ako ne pojede, odmah to nestane. A, pa nemojte, morate. Ne daj Bože za kasnije, prosto. Nema za kasnije. Morate biti džentlmen. Šalim se, pa ne imamo. Morate biti džentlmen prema njenom želucu. Da ne bi ona zadovoljavala osjećaj gladi sa visokokalorijskom hranom. Znači, tu mora da bude... Ne zadovoljava, ne jede ništa, ne mi te brinete za nju. Znači, pa dobro. Tu mora da bude... Ali pazite, ako ne jede ništa, ona će imati problem, bit će stalno hladna. Ili vam je stalno hladna? Jeste, profesor. Molim? Jeste. Pa vi nemate... Vi nemate energije koje ćete suplementirati vaše tkiva i ne generirate toplotu. Čekajte, ako nam je hladno, znači da nismo jeli i na taj način ogreli organizam. Može biti da nismo jeli, da se gladni. Čovjek koji je gladan, njemu je hladno, on je zamrzao čovječe.
E sad, vi nama ovde savjetujete mesecima, dolazite po skoro godinu dana kod nas svakog ponedeljka od kad nas dvoje radimo zajedno i savjetujete nam ono one egg per day ili ti jedno jaje za dan. Je li to ostaje? Pa zar to nije jaka hrana? Ne, ona je visokoproteinska, visokoaminokiselinska, visokolipidna i relativno niskokalorijska. Sa to relativno ste se ogradili? Pa relativno ste 20-30 kalorije, pa nećete se ugojiti od jednog jajeta, Filipe. Dobro to. Jedno jajete nećete se ugojiti, ali ćete uneti dosta kvalitetnih lipida i ono što je značajno aminokiselina. To su cigle organizma koje ćete vi sagoreti u toku dana. Pazite, mi sagorevamo ne samo lipide, nego i aminokiseline, mišićnu masu. Da, samo da pozovemo i gledalce da ukoliko imate neko pitanje za profesora Perišića, jutro@prva.rsm ili napišite na Instagramu Filip Čukanović, Marijana Tabaković, pogledat ću i pročitaću. Kada govorimo o termoregulaciji, da li bi trebalo imati pojačan, da kažem, doručak, dobar onako doručak, a ručak i večera da budu? To ste potpuno pravo. Sigurno sam nešto kad sam došao iz Bosne gledala. Znate šta kažu sada? Doručak te da bude glavni obrok koji će da donese kalorije i energiju. Za ceo dan, maltene. Za ceo dan, hajde. Nevjerojatno. 1200 kalorija. Doručak? Doručak. Pa nekom je to unos kalorije za ceo dan, profesor. Oni koji gladaju. Aha. Oni koji gladaju. Koji je optimalan unos kalorija? 1600-1800. Dnevno? Dnevno. Za odrasle. Tako da ono ostatak ili reser, što kaže moje seljaci, to je samo kada je dopuna. E, pita koleginica iz režije koja se upravo spremna da doručkuje na sledećim reklamama. Unela bi 1200 kalorija i ona sad pita šta to konkretno znači? Šta treba da pojede? Pa to konkretno znači. Dajte recept. Rekli smo, jaje, slice of bread, sa puterom, bekon, puno masno mleko. To su, i da, puno masni sir. I mleko, i sir, i jaje, i puter. Apsolutno, to je ono dobro suplementirano, visokokalorijski doručak. Pa zaspaće nam gore u režiji. Molim? Pa zaspaće ako se to bude. Što je dozvoljavate to? Kako? Što je to dozvoljavate? Pa ne dozvoljavamo im, ali ako se to pojede, zaspaće u režiji. Ne može. Biće previše kalorijski hrani, onda vam padne pritisak i samo da spavate. Vi se za vas i sa vas je primjedbamo i zahtevamo nju challengeirati. Dobro, to je tačno. Da ona neće to moći. I ona će da majko majču šta je radite prepodne. To je tačno, ali će bar biti sita. I neće joj biti hladna. I bit će budna unatoč puno kalorija u želucu. A sada preporuka za sve dame koje nas gledaju, koje žele da im telo bude zagrejano, ali da se ne ugoje, profesore. Znate kako mi vodimo računa, pa ta jaka hrana, gde tu su zaista i velike kalorije, kako sad mi da nađemo taj balans? 50% sitosti zadovoljite, molim vas, sa voćem ujutru i povrćem. Pa recimo, da smo govorili. Nek to budu dve mandarine. Nek to bude kompot od dunje. Nek to bude potaž od bundeve. To su sve niskokalorijska, ali veoma sita povrća. Pa onda možemo da dodamo i jaje i bekon. A banana? Molim? Banana? Banana ima dosta. Banana ima dosta. Ima do 60 kalorija, čoveče. Dobro. Mi recimo kod pacijentima koji su posle operativna ne mogu da jedu, mi dajemo bananu mešao sa mlijekom, pa pravimo emulziju, ubacujemo jako kalorijski. I drugi imaju vrlo značajni hepatoprotektivnih komponente. Banana je božija. A ananas, profesore, ananas kažu da je također vrlo kalorično. Vitamin C. Vitamin C. Vitamin C. Jutro gledam na reklami japanska jabuka. Da, jutro smo... Jutro pričali smo o tom. Pričali smo i o vama. Znate šta je japanska jabuka? Da se mi razumemo. Meni nije bilo ukusno uopšte. Ja je nisam jeo. Jer nikad nisam mogu da pogodim kad je zrela, kad nije zrela. Pa kad nije zrela, onda je opor i mnogo tanina. Kad je zrela, kad je meka, onda je hranljiva. Ima vitamin C i vitamin A. Pozdravljaju vas naši gledalci iz Švedske. Evo pišu na Instagramu, kaže kako je lepo kada ustanete i upalite TV Prvo i vidite nasmijenog profesora. Vidite šta to znači za ovaj tmuran dan, profesor? Da. Dani nisu tmurni, oni se zavisi kako ćemo ih mi napraviti. Da. Kako poruče? A mi ćemo ih napraviti da budu lepi. Lepim događajima. Uvijek uveče anticipira šta će biti prepodne. Izaberi ono što je poenta tog prepodneva. I vezuj se za to. Kao i ja jutro sve. Šta ste vi odabrali? Naš jutrenji program? Prvo. Hteo nekto. Gledajte da vam kažem. Skoro me neko pitao o nekom kozerskom drugosrbijanskom društvu. Šta ti to nalaziš u ljudima koji vode jutrenji program? Prvo, misli su, elokventi su, sposobni su, snalažljivi su i dobro su dozirani.
Dobro dozirani. Dobro su. Svaki dan ćemo da vas zovemo. Dobro su, dobro su. Da nam dižete. Znači, neće ovdje da nešto omane tek tako da prođe. Da. Kao neko bypass informacija koji će pravi problem. Tu vam svaka čast. I Filipu, a i vama. Hvala. E sad, ajde da pročitamo još neke gledalci koji nas prate, a na Instagramu nam pišu. Kaže, kako najlakše da se prirodnim putem smrša? To uvek ljudi interesuje. Nije nam baš vezano za temu, ali... Evo da vam kažem kako sam ja smršao. Razmišljaj pred Novu godinu. Ja sam povećao, molim da se voće, sa doručkom sa 30%, 50% je voće. I večera voće. Opet voće. Dakle, voće koje nije mnogo kalorijsko, koje će nas držati sitim i to uredno. Voda i vitamine. Da mi održi metabolizam svaki ćelije. I da vam kažem pravo, znate kako se osjećam? Ko Bog. I ono što je vrlo značno, ja stalno insistiram, pošto se ja bavim proktologijom, bolicom debelog creva, to je redovna stolica. E, ali mnogi imaju problem s tim. Sad nas to uvodimo mnogo temu. Evo, sa voćem ćemo da regulišemo to pitanje. E, da li ćemo? To je mnogo važno. Hoćemo, vidite kako. Znači, što više voća, onako tečnog za redovniju stolicu. Tako je. I onda smo mi ceo dan ko ptice na grani. Da, evo pita jedna gledateljka kako da izgleda dnevni meni u postu. Pitajte doktora, a da nam nije hladno. Dnevni meni u postu. Svi bi da budu siti, a da se ne ugodimo. I da nije hladno. Opet ćemo krenuti od ovoga što smo anticipirali, i to je voće. To je voće. Sir, meso i mlijeko, to ne ide tako. Da. Znači čaj. Zavetujem čaj da bude od kantariona. Čaj od kantariona. I naravno, ujutru možda bude komad. Recimo, ja pojedem ovu haringu iz konzerve. Haringu iz konzerve. Haringa je puna omega-3 masne kiselina. Jako sita riba. I onda na taj način ćemo da obezbedimo i lipide i proteine. E, da vas pitam nešto. Kad pomenuste ribu iz konzerve, ja recimo volim da kada otvaram ribu iz konzerve, da iscedim ono ulje, da ga bacim, tako reći, i da onda uzmem samo ribu. Ali to dobro ili nije dobro? Vjerojatno isto što radim i ja. Znači da je to dobro, jel? Apsolutno. Znači, to ulje nam ne treba. Ima ljudi koji vole da umaču hlebu u ulje od ribe. Tako, imaju ljudi koji... Moča je samo sa pečenjem, a ne sa... Može i sa popustom, može i sa ribom. Znam za razne primere. Dobro, ja ne znam za te primere, ali možda ne smije predano. Da, vrlo moguće. Fizička aktivnost, to također negde u ovim zimskim danima zanemarimo. Ne baš svi, Filip je, znate, vrlo aktivan u tom smislu. I treba da je aktivan. Da. Također i to doprinosi termoregulaciji, naravno uz adekvatnu ishranu i fizička aktivnost. Fizička aktivnost je veoma, veoma značajna jer ona mi zagreva celo telo. Ali ona mora biti susretnuta sa odgovarajućim kalorijskim unosom. Da ne bude iza te aktivnosti iscrpljeni. E, to je mnogo važno. Šta da jedu ljudi koji redovno treniraju, a ima dosta naših gledalaca koji prosto redovno treniraju, muškarci, žene, nije važno. Pa moraju da budu siti ujutro. Znači, nikako na trening praznog stomaka. Moraju da budu siti. Kako će? Pazite, odakle se energije? Automatski koristimo energiju iz naših mišića, kostiju i creva. I trošimo se. Pa onda, nakon te pauze iza toga, mi popunjamo ono što smo potrošili. Pa ne možete tako. Ne može automobil da ide da on vodi na prazno, pa onda sipamo gorivo. Ne može to. Je li to važno da shvatimo da je našom organizmu potrebno gorivo i da je gorivo u stvari hrana? Apsolutno. To je, ovo što su vi rekli, to je ključna stvar. Gorivo je hrana. I to, naravno, da bude gorivo sa više oktana, onda trošimo manje gorivo. Kako? Sada se već otišu u filozofiju, profesore. Kada već pričamo, profesor, samo za kraj da nam kažete o treningu, koliko jesti pre treninga? Koliko da prođe? 45 minuta da bi počela varenje u želucu i da bi prve tranše hrane želuca prešle do denu i onda mi imali manji problem prilikom skakanja, trčanja. To je bilo značajno. Dobro, 45 minuta. Znate šta, 50% želuca se prati nakon 2 sata. Sad kad smo dobro doručkovali. Tek nakon 2 sata će 50% želuca biti ispravljeno. To drži 2 sata. Zato je 45 minuta da samo one krupnije partikule prođu i da ona ne bi bućkala u želucu. Da, jasno. Profesor, je mnogo pitanja stiglo, nemamo više vremena, ali sljedećeg ponedeljka odgovaramo na sve to. Hvala vam. My pleasure. Hvala vam mnogo što ste došli.